Gledate Sabor narodne muzike Srbije 2023. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate finale Sabora narodne muzike Srbije. Ovo je poseban i prestižan festival u kome se nadmeću autori novih pesama, ali oni koje su stvarane u duhu stare dobre narodne muzike. Sabor od 2018. godine realizuju Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije i Radio Televizija Srbije. Pratili ste dva polufinala, juče i prekjuče, i verujemo da znate da večeras imamo 16 učesnika koji su se glasovima stručnog žirija plasirali u veliko finale. Pitate se i ko je tajni žiri Sabora. Pa ne bi se ni zvao tajni, a da svi znamo ko tamo sedi i da možemo da šaljemo SMS-ove i šaljemo ih u pola noći da naša pesma osvoji poene. Tako je, Vinka, bit će još malo taj žiri tajni, ali ćemo ih naravno zvanično i predstaviti večeras u finalu. Pored toga želimo da naglasimo da ćete i vi večeras, draga publiko, imati šansu da podržite svoje favorite i to putem SMS glasanja, a o propozicijama ćemo nešto kasnije. Za sada za vas samo informacije da će sav prihod od pristiglih SMS glasova otići u humanitarne svrhe. Zahvaljujući vašim SMS porukama, mi ćemo svi zajedno pomoći jednu od velikih akcija Udruženja roditelja dece obolele od raka Nurdor i doprineti obezbeđivanju neophodnih medicinskih aparata i opreme za kliniku za dečje interne bolesti, novo hemato-onkološko odeljenje u Nišu. A večera za dobar zvuk i dobru muzičku pratnju naših učesnika zadužena su dva orkestra. Narodni ansambl RTS-a pod upravom Siniše Viđantijevića. I saborski orkestar pod upravom Zorana Vlajića. Naši orkestri su spremni, spremit će se uskoro i takmičari, a na samom početku slušamo specijalnu gošću, Svetlanu Cecu Ražnatović! Pozdravite još jednom Svetlanu Cecu Ražnatović. Dobro vam veče i dobrodošli na finale Sabora. Dobro veče. Ovo je zaista lepa prilika da vam zahvalimo što podržavate autore koji stvaraju nove narodne pesme i da nam i vi kažete koliko su zapravo značajni ovakvi festivali koji neguju tradiciju. Pa inače i ja držim do tradicije. Ovo je zaista jako, jako bitno zbog jednostavno nacionalnog melosa. Da se ne zaboravi ko smo, šta smo. Evo, došla sam večeras i da dam podršku svim autorima ove muzike, svim učesnicima ovog festivala i da kažem da sam večeras uz njih, naravno u večeri finala, i da navijam. Najbolji neka pobedi. Tako će i biti. Ceca, sećate li se vi nekog festivala? Pa ja nešto se ne sećam, baš da sam mnogo učestvovala na festivalima. Meni je rapidnom brzinom krenula karijera od mog pojavljivanja na meni najbitnijem festivalu Iliđa 88. godine, kada se i saznalo za mene još u vreme stare Jugoslavije. To je bio za mene ogroman uspeh. Malte ne preko noći, čitava jedna zemlja od 20 miliona ljudi je znala ko sam. Tako da, to uopšte nije loš put krenuti preko festivala. Mnogo je poznatih imena, steklo imena nastupajući po festivali. Sigurna sam da su i ovde večeras sa nama neke nove zvezde. Ja se apsolutno nadam. Rekli ste, bit ćete sa nama večeras pružati im podršku, pa tako i da kažemo da ćemo se još videti u toku programa i uživati u vašim hitovima. Biće mi zadovoljstvo. Hvala najlepše. Čekamo, jedva čekamo da vidimo gde su naše Jelena i Vinka. Dragana, Kristina, sve je spremno i vrlo smo uzbuđeni što večeras dobijamo pobednika Sabora narodne muzike. A u tome ćete nam vi pomoći. Kao što smo i najavili, draga publiko, večeras i vi glasate. Zato budite spremni i glasajte za svog favorita. Svi naši finalisti su svoj redni broj izvukli sami nakon polufinala, a vaše je da zapamtite redni broj takmičara kome ćete dati svoj glas. Podsećamo da sa jednog mobilnog telefona možete uputiti najviše 20 SMS glasova. Cenu poruke možete videti na vašim ekranima.
Stručni žiri će ocenjivati pesme večerašnjih finalista od 1 do 16 bodova. Isto toliko bodova će dobiti i od vas, poštovana publiko, naravno u odnosu na količinu SMS glasova koji pristignu. Jasno vam je sasvim da će do kraja biti neizvesno. Večeras dodeljujemo tri glavne nagrade za kompoziciju. Za prvo, drugo i treće mesto. Tu su i nagrade za najbolju interpretaciju, tekst i aranžman, kao i nagrada publike. Dragi gledaoci, vreme je da takmičarski deo Sabora počne. Pod rednim brojem 1 nastupaju legende, izvode nam pesmu Beže godine. Drugi će nastupiti Stefan Petrović Kusmajac, a kompozicija nosi naziv Slavska sveća. Treću pesmu izvodi Lidija Janković i večeras nam peva o svojim uspomenama. Redni broj 4, u finalu je pesma Ja život volim, a peva je Branka Sovrlić. Dakle, slušamo Branku Sovrlić, Lidiju Janković, Stefana Petrovića Kusmajca i grupu Legende.
sama, ostavljena, bez ljubavi uveru će. Sad je sama, ostavljena, bez ljubavi uveru će. Kuća stara još se nada, na vratima mene čeka, da upalim slavsku sreću, a se vratim iz daleka. Kuća stara još se nada, na vratima mene čeka, da upalim slavsku sreću, kad se jedno vratim iz daleka. Ljubav što me dolazi,
kraj, staru majku zavičaj, nemam više nikoga. Kuće mala, rodni kraj, staru majku zavičaj, nemam više nikoga. Ja život volim,
poštovani gledaoci, pratite finale Sabora narodne muzike. Čuli ste prve četiri numere, a peti večeras nastupa Ranko Šemić i izvodi pesmu Jesen. Pod rednim brojem šest je kompozicija Oči Kupine, a peva je Jelena Gerbec. Ivan Kukolj Kuki nastupa sedmi i peva nam Lažu o tebi drugari. Osmi u finalu peva Đorđe Čavić i to kompoziciju pod naslovom Kad opet dođem u Beograd. Slušamo Đorđa Čavića, Ivana Kukolja Kukija, Jelenu Gerbec i Ranka Šemića. Jesen svoje prosipa boje i sunce obasjava moj rodni kraj. Moje se srce pretvori u tvoje i oči dobiju čarovan sjaj. Moje se srce tvoje i oči dobiju čarovan sjaj. Sreo sam te kad je jesen bila, kada sam ti ljubav poklonio svu. Ne pamtim da si srećnija bila, ja sigurno jesam jer još si tu. Sreo sam te kad je jesen bila, tada sam ti ljubav poklonio svu. Ne pamtim da si srećnija bila, ja sigurno jesam jer još si tu. Thank you.
prošla bih brzo. Čežnja moja ostati za uvek, te da pronađem te oči kupine. Sve za jedan tren, a čežnja moja ostati za uvek, te da pronađem te oči kupine. Što sen mi često dolaze, što sen mi često dolaze. Bezbroj mana, a ja sam te čekao godinama. A ja sam baš takvu trebao do sudnjeg dana. Plaču o tebi, drugari, al srce taj ne zna. O tebi, drugari, al srce taj ne zna. Ljubomora to je u stvari, ne boj se, voljena. Svi su tebi govorili, čarobne da imaš moći, a ja trenutak čekao, kad ćeš doći. A ja sam tak sebi rekao, i s Bogom sam moći. Lažu o tebi, drugari, al srce taj ne zna. Ljubomora to je u stvari, jasno ko dva i dva. Lažu o tebi, drugari, al srce taj ne zna.
Poštovani gledalci, čuli smo 8 kompozicija, ostalo je još toliko. Na sredini večeri smo. Tako je, i pamtite redne brojeve svojih favorita, jer u finalu može glasati i publika. Posle reklama slušamo još 8 divnih pesama.
Poštovani gledalci i gledate finale Sabora narodne muzike Srbije koje organizuju RTS i SEMUS, odnosno Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije. To je organizacija koja već 50 godina štiti prava umetnika na estradi. Na ovom festivalu takmiče se autori pesama komponovanih u duhu narodne muzike. Mi smo do sada čuli 8 takmičarskih kompozicija, najavljujemo 9. Pod rednim brojem 9 večeras nastupa glumac Branislav Tomašević sa pesmom Noćas pijem. Odavde do Trsta je 10. kompozicija po redu, izvodi je Mačak Miša Band. Ivan Milinković će nastupiti pod rednim brojem 11. izvodi pesmu I to je malo. Tvoju ljubav biram je pesma koju peva Vanja Lakatoš i on je 12. u večerašnjem finalu. Dakle, slušamo Vanju Lakatoša, Ivana Milinkovića, Mačak Miša Band i Branislava Tomaševića. Rodila je majka takvu lepšu i od sna, nežnu, visoku i tanku, poput anđela. Trebalo je da je mazim, da ne uvede, nisam znao da je pazim, da mi ne ode. Trebalo je da je mazim, da ne uvene, nisam znao da je pazim, da mi ne ode. Noćas pijem, noćas brišem, uspomene sve. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Neka plaču violine, nek me noćas malo od mene. Noćas pijem, noćas brišem, uspomene sve. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Neka plaču violine, nek me noćas malo od mene. Veče bila mi je sve, suzama joj pismo pišem, ali kasno je. Volela je moje pesme, volela me je. Radio sam što se ne sme, praštala je sve. Volela je moje pesme, volela me je. Radio sam što se ne sme, praštala je sve. Noćas pijem, noćas brišem, uspomene sve. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Neka plaču violine, nek me noćas malo od mene. Noćas pijem, noćas brišem, uspomene sve. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Svirajte mi, nema, nema, moje jedine. Ma neka plaču violine, nek me noćas malo od mene. Thank you.
Kad me ljubiš i kad me s prvom kafom budiš i kad mi dođu teški dani, znam da si na mojoj strani. I kad se ljutiš i kad me ljubiš i kad me s prvom kafom budiš i kad mi dođu teški dani, znam da si na mojoj strani. Mnogima sam ruže brao, dok za tebe nisam znao, a tebi bi život dao. Mislim da je i to malo. Mnogima sam ruže dao, mislim da je i to malo.
obične stvari imaju čari, kada ih samo s tobom deli. I čaša vode i kora hleba kraj tebe je dar sa neba. Obične stvari imaju čari, kada ih samo s tobom deli. I čaša vode i kora hleba kraj tebe je dar sa neba. Mnogima sam ruže brao, dok za tebe nisam znao, a tebi bi život dao. Mislim da je i to malo. Mnogima sam ruže brao, dok za tebe nisam znao, a tebi bi život dao. Mislim da je i to malo. Rad
pratite finale Sabora narodne muzike. Ostalo je da čujemo još 4 izvođača. Uskoro nam sledi glasanje žirija, pa publike, uzdasio, oduševljenja, možda i razočarenja, ali s druge strane čast je sigurno svakom autoru da bude deo manifestacije kakva je Sabor narodne muzike Srbije na RTS-u. Sada ćemo da najavimo poslednja 4 takmičara, a vi zapamtite redni broj pod kojim je nastupio vaš favorit. Pesmu Malo je dan 2 peva pod rednim brojem 13, Nataša Stajić. 14. po redu nastupa Lepa Đorđević. Izvodi pesmu pod nazivom Sve smo mogli mi. Aleksandra Ristanović izvešće kompoziciju pod rednim brojem 15, koja nosi naziv Eh da mogu. Pesma pod rednim brojem 16 je Nije curi poput mene, suđeno da tuguje. A peva je Tea Bilanović. Slušamo Teu Bilanović, Aleksandru Ristanović, Lepu Đorđević i Natašu Stajić. Ne znam ja, niti mogu.
Gledalci, u toku je finale Sabora narodne muzike Srbije. Čuli smo svih 16 takmičarskih kompozicija. Čestitamo svim učesnicima koji su večeras u direktnom prenosu nastupali uživo sa našim orkestrima. Sada da vidimo gde su naše koleginice Dragana i Kristina. Evo nas, tu smo na glavnoj bini i vreme je da objasnimo i našoj publici
Kako da glasa? Tako je, učinit ćemo to za nekoliko trenutaka. Kada vam damo znak, imaćete 15 minuta da glasate putem SMS-a i da podržite one kompozicije, izvođače koji su vam se večeras najviše dopali. Važno je da napomenemo da sa jednog broja telefona možete glasati maksimalno 20 puta, odnosno poslati 20 SMS poruka, a SMS poruke možete slati preko svih mobilnih operatera na teritoriji Republike Srbije. A evo kako ćete glasati. Ukucate redni broj pesme za koju želite da glasate i pošaljete na broj 5556. Cena poruke je iznosi 36 dinara sa PDV-om i važi za sve mobilne mreže u Srbiji. Želimo da napomenemo i da će sav prihod od pristiglih SMS poruka otići u humanitarne svrhe i to za pomoć udruženju roditelja dece obolele od raka Nurdor. Svoj deo prihoda pristiglih od SMS poruka tokom glasanja za najbolju pesmu Radio Televizije Srbije će donirati Nurdoru i doprineti obezbeđivanju neophodnih medicinskih aparata i opreme za kliniku za dečije interne bolesti novo hematonkološko odeljenje u Nišu. I ostalo još da pojasnimo i kako ćemo odabrati pobedničku kompoziciju na ovogodišnjem Saboru. Tako je. Finalni plasman kompozicija dobija se finalni plasman sabiranjem poena liste glasanja žirija i liste glasanja publike. I na taj način mi ćemo dobiti konačnu listu i saznaćemo kompletne rezultate. To znači da su glasovi publike podjednako važni, dragi gledalci, kao i glasovi stručnog žirija. Tog našeg čuvenog, tajnog žirija, čuvenog, koji je tajni, eto, i kroz dva polufinala i u ovom delu finala, ali sada je došao trenutak da ih predstavimo. Stoga ćemo se na kratko uključiti u studio RTS-a u Takovskoj ulici i predstaviti u kakvom sastavu je naš stručni žiri na ovogodišnjem Saboru narodne muzike. Prvi član stručnog žirija je naša poznata estradna umetnica Ivana Selakov. Želimo joj dobro veče. Dobro veče svima. Dobro veče. Pitat ćemo se i nešto kasnije, Ivana, kada ćemo uživo i čuti kako ste glasali. Za sada toliko. Hvala. Drugi član stručnog žirija je aranžer i kompozitor Slobodan Marković. Dobroveče i vama. Dobroveče. Treći član stručnog žirija, vokalna solistkinja Dragica Radosavljević Cakana. Dobroveče. Dobroveče. Četvrti član stručnog žirija, kompozitor i tekstopisac Dušan Bačić. Dobroveče i vama. Dobroveče, veliki pozdrav svima. I peti član stručnog žirija, ujedno i predsednik žirija, je maestro na harmonici i dugogodišnji umetnički rukovodilac i šef narodnog ansambla RTS-a, gospodin Branimir Đokić. Dobroveče. Dobroveče svima. Želim vam puno sreće i uspeha svim izvođačima i pozdravljam sve gledalce večeras naše Radio Televizije Srbije. Najlepše vam hvala. Čućemo se i videti uskoro sa svim članovima našeg stručnog žirija kada ćemo i čuti kako su večeras glasali. A nešto kasnije će i predsednik stručnog žirija proglasiti nagrade za najbolju interpretaciju, najbolji tekst i najbolji aranžman po izboru žirija ove godine. A na sajtu RTS-a moći ćete da vidite kako je svaki član žirija glasao u prva dva polufinala. A sada, dragi gledaoci, konačno je došao red na vas. Još jednom kratko podsjećanje, glasanje traje 15 minuta, vidjet ćete i odbrojavanje na vašim ekranima. Polako uzmite telefone u ruke, pripremite se, znate da s jednog broja telefona možete glasati najviše 20 puta i još da proglasimo da... Vreme za glasanje kreće sad! Ide rekapitulacija svih finalista. Ljubav što me dolazi, jutrom budem. Ja život volim, ja život volim, ja život volim i volim i volim sve godine što prolaze. Sreo sam te kad je jesen bila.
da sam ti ljubav poklonio svu. Ne pamtim da li si sve, sve za jedan tren, a čežnja moja ostati za uvek, ne da pronađem te oči pupine. Sve za jedan tren, a čežnja moja ostati za uvek, ne da pronađem te oči. Lažu o tebi drugari, al srce ta je ne zna, ljubav na to je u stvari, ne boj se voljena. Sanjam snove lepše po života, ti bosa po kiši gaziš i po blatu, tačno u ponoć poželim lepotu. Noćas pijem, noćas brišem uspomene sve. Svirajte mi, nema, nema moje jedine. Svirajte mi, nema. Sam ruže brao, dok za tebe nisam znao, a tebi bi život dao. Mislim hiljadu mojih rana, a tvoju srce čuma, ko da od zlata je. Poštovani gledalci, čuli ste sve takmičarske kompozicije u ovom finalu. Glasanje traje i glasajte, podržite svoje favorite. A mi ćemo sada čuti Milenu Lazarević Popović i Nedu Nikolić, koja će sa Saborskim orkestrom Zorana Vlajića izvesti pobedničku pesmu prošlog Sabora narodne muzike Srbije. Slušamo kompoziciju Duša, duše moje. Srce
ću te zauvek čekati. Tebe još ne mogu, boliš i ne prolaziš. Željo moja, dušo, duše moje, još je ovo srce samo tvoje. Ostani ćeš, nećeš znati, da te moja senka prati, da ću te zauvek čekati. Kompoziciju sa prošlogodišnjeg sabora. Dobro veče, Milena. Dobro veče. Dobro veče. Dobro došle ponovo. Pre godinu dana tačno ste izvele u pobedničku kompoziciju. Kakvi su utisci tada bili, a kakvi su sada? Moram da kažem da je jako emotivno bilo večera stajati ponovo na istoj sceni. Osjećaj je zaista predivan i prošle godine i ove samo moram priznati da je večeras malo lakše jer nismo u takmičarskom delu, ali zaista kada pesma vašeg tima ponese tu prestižnu titulu pobedničke kompozicije, onda je osjećaj utoliko bolji. Sa nama je i poznata Neda. Nedo, kako se ti osjećaš? Slobodno možeš na ovaj mikrofon. Kakvi su tvoji utisci? Zaista velika čast svaki put stati na ovu scenu, a meni je uvek zadovoljstvo svirati uz Milenu i uz ovaj divan orkestar. Mnogo dobrih pesama večera, stvarno vam želim puno sreće, mnogo divnih instrumenta na sceni. Zaista mi je drago svaki put kad si instrumentalista popne na scenu, pokušavam da budem objektivna, ali zaista, što kaže Milena, zaista je olakšanje, nema ti taj pritisak takmičenja, ali eto, puno sreće svima i zaista divno veče. O favoritima ne smemo javno, ali da li je bilo neki pesama koje su vas iznenadile, koje su vam se posebno dopale i koje su možda nešto drugačije od onoga što ste očekivali na novogodišnjem saboru? Pa uvek ima nečeg novog, nečeg što je drugačije. Ja moram zaista da kažem da je i prošle godine bilo puno lepih pesama, ove godine su zaista sve lepe i kogod da ponese titul pobednika festivala biće to sigurno zasluženo. Drage dame, imate i još malo vremena da glasate kada se povučemo zajedno sa scene i ovo je dobar trenutak da možda pogledamo još jednom rekapitulaciju, odnosno pregled svih finalista. Iskoristite priliku, glasajte, podržite ih. Ljubav što me dolazi, jutrom budem. Ja život volim, ja život volim, ja život volim i volim i volim.
sreo sam te kad je jesen bila. Tada sam ti ljubav poklonio svu. Ne pamtim da li si sve, sve za jedan tren, a čežnja moja ostati za uvek, ne da pronađem te oči kupine. Sve za jedan tren, a čežnja moja ostati za uvek, ne da pronađem te oči. Lažu o tebi drugari, al srce ta sanjam snove lepše od života. Ti bosa po kiši gaziš i po blatu, tačno u ponoć poželim lepotu. Noćas pijem, noćas brišem uspomene sve. Svirajte mi nema, nema moje jedine. Svirajte mi ne. Sam ruže brao, dok za tebe nisam znao, a tebi bi život dao. Mislim hiljadu mojih rana, a tvoju srce čuva ko da od zlata je. Poštovani gledaoci, ostalo vam je manje od minuta do kraja glasanja. Glasajte, imate još malo vremena da podržite svoje favorite. I kratko podsjećanje da će Radio Televizija Srbije svoj deo prihoda donirati u humanitarne svrhe za pomoć udruženju roditelja dece obolele od raka Nurdor. Tako će doprineti obezbeđivanju neophodnih medicinskih aparata i opreme za kliniku za dečije interne bolesti. Novo hematonkološko odeljenje u Nišu. Za koji trenutak ćemo zajedno i odbrojavati, ali zaista je bilo toliko dobrih kompozicija. Fantastičnih stotine pristiglih na konkurs. 32 smo čuli tokom ove dve prvo polufinalne večeri, sada 16 u finalu. I ja mislim da je vreme da odbrojavamo. Jeste, jer nam je ostalo još 5, 4, 3, 2, 1. Glasanje je završeno. I odlična prilika da vidimo gde su nam naše koleginice Vinka i Jelena. Glasanje je završeno. Čuli smo 16 numera. Glasao je stručni žiri i ko je još? Glasali ste vi, poštovana publiko, i prebrojavanje glasova je počelo. Nestrpljivi su takmičari, ali svi mi da saznamo rezultate glasanja. A pre toga uživat ćemo u nastupu naše specijalne gošće. Svetlane Cece Ražnatović. U ovu čašu više niko
više snage ni nerava. Žarila sam žar i topila led. Ne mogu više, na tebe je red. Žarila sam žar i topila led. Sve takmičarske kompozicije večeras, kakvi su utisci, ne možemo javno o favoritima, ali možete da kažete da li vam se dopadaju pesme. Da, naravno, ja pratim sve vreme festivala, znači prvo polufinale, tako je, drugo polufinale, evo me večeras u finalu, tako da ne smijem nikog da favorizujem, ne bi bilo ni fair. Navijam, kao što rekoh malo čas, najbolji neka pobedi. Ja svima želim mnogo sreće. A mi sada pozivamo predsednika Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije, gospodina Dragišu Golubovića, da uruči priznanje Semusa za životno delo Svetlani Ceci Ražnatović. Dobroveče, gospodine Goluboviću. Dobroveče, dobroveče. Poštovanje moje. Možemo li da čujemo obrazloženje? Vrlo raspoložen i čast i zadovoljstvo ima večeras. Da vam u ime Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije, odnosno Semusa, uručim prestižno priznanje, odnosno nagradu, estradno-muzička nagrada za životno delo. I da dodam, Ceco, vi ste najmlađa dobitnica, odnosno dobitnik uopšte, te prestižne nagrade. Hvala vam puno, ja sam sada malo i emotivnija, za mene je ovo ogromna čast, pogotovo što sam ja krenula iz ove kuće. Moji počeci su krenuli sa RTS-a
i sada dobijam ovu životnu nagradu na RTS-u. Izvolite. I uskoro ću početi da plače. Ja se nadam da neću. Hvala vam puno. Jedno pitanje samo. Ako ja sa 50 dobih za životno delo, kao najmlađa... Svetlana ima još sveća. Koliko su ostali godina dobili? Šalu na stranu. Jako sam srećna. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Sasvim zasluženo. Hvala vama što ste večeras ovde sa nama. Hvala, je bila nam večera. Želim da mnogo, mnogo dugo još budete uspješni na estradnoj muzičkoj sceni uopšte i mogu da kažem Ceca Internacionale. Upravo tako. Hvala puno. I neka to bude najava jer ćemo slušati još vaših hitova večeras. Dozvolit ćete da vam pričuvam ovu nagradu. Hvala još jednom. Hvala vam, gospodine Goluboviću. Scena je vaša. Hvala puno. Manta, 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 da li i tebi manta se? Neke ljubavi prolaze, neke nikada se dese. Ova moja fenomen je, ko još može da podnese? Da voli sam. Nadamo se da ste se opustili i uživali u muzici, a uskoro saznajemo rezultate glasanja. A koliko ja znam, u ovom trenutku obično idu reklame.
Poštovani gledalci, vraćamo se na scenu petog sabora Narodne muzike Srbije, festivala posvećenom onima koji stvaraju nove narodne pesme. I dok čekamo rezultate glasanja publike i žirija, vreme ćemo iskoristiti da malo porazgovaramo sa učesnicima, da vidimo gde nam je Jelena najpre. Jelena? Kristina, evo tu sam, sedim sa Lidijom Janković, najmlađom učesnicom sabora Narodne muzike. Lidija, kako se osjećate? Osjećaj je zaista predivan. Čast mi je i zadovoljstvo nastupati na jednom ovakvom festivalu. Želela bih da pohvalim sve učesnike i da im poželim sreću i naravno da se zahvalim svim ljudima koji su glasali za mene. Jesu li vam savjetovali nešto starije kolege, davali neke preporuke? Jesu, naravno, uvek. Ali to je uvek savjet da slušam svoje srce i da pevam kako najbolje znam. Vaša pesma se zove Uspomene. Tako je. I u kakvoj uspomeni će vama ostati sabor? Pa ja sam sigurna da ću ostati u jednoj jako i lepoj uspomeni. Da li ćete nam doći ponovo? Hoću, naravno, rade volje. Dobro, Vinka. Dame, meni ovde deluje onako prilično tiho, sad sam to htjela da kažem i kao da su nervozni učesnici ili šta je, ja stvarno ne znam. A dobro. Dobro, dobro, malo napeto, malo veselo. Evo mene sada ovde, znači, sa našim legendama, Nikola Zekić, ceo autorski tim, sada punopravni član legendi, već naravno legenda legendi, Zoran Dašić Daša. Vi ste pravili muziku i tekst za pesmu Beže godine. Muziku je Marko napravio, Dašić je klavijaturista naš, ali ja sam tekst. A šef Narodnog orkestra je Vlada Panović je radio aranžman, jel tako? Iza svake pesme se na saboru krije neki jak tim. I čini se kao da vi imate ulogu Center for a da su ostali kreatori igre, jel tako se gleda? Dobro, imam dosta iskustva, da kažem jednostavno, i uvek sam pričao da mi podržavamo tradiciju, izvornu muziku, vraćanje na neku lepu narodnu muziku koja je nekad bila, koju ja pamtim kad sam bio još dečak mlad, jednostavno. Mislim da ovaj sabor koji je nekad bio elitni festival zaslužuje da bude ponovo vraćen na velika vrata, jednostavno, i pozvao bih sve afirmisane i pevače i kompozitore da se u buduće uključe, mislim da podignu još više nivo ovog festivala. Eto, mi smo to pokazali, eto, vrlo direktno samim učešćem ovdje, tu neku svoju želju i sve o tome, tako da jednostavno drugo promovišemo, eto, mlađe snage, Marko kao kompozitor, Zekić je kao pevač, tako da eto, malo podmlađimo celu tu priču i drugo da se javimo, da postojimo, da radimo i dalje. Odlično. Nikola, utisci kratko. Pa utisci, eto, ja od 2019. godine kada sam isto nastupao ovde, fenomenalni, drago mi je što sam opet ovde sa svim ovim učesnicima i eto, zahvalio bi se isto svima koji su glasali za legende. Sada čekamo rezultate. Čekamo rezultate. Ako je neko glasno. Ne. Ajde, vidjet ćemo rezultate, čekamo, malo je napeto. Jelena, da vidim gde si ti. I Jelena Geberc je takođe vrlo nestrpljiva u čekanju rezultata. Dakle, dok smo mi bili u prvom polufinalu, to moram da ispričam, dakle, i dok su Dragana i Kristina saopštavale rezultate, ona je bila veoma nestrpljiva, šetala je ovde po green roomu. Jelena, kako je sad ja u finalu? Ja sam samo pitala, jel sam ja na spisku, jel prolazim? Pa da, napeto je, velika je odgovornost i posle toliko godina imam i dalje tremu. Uzbuđena sam, pa da, stvarno je odgovornost, treba izneti ono što su njih dvoje zamislili i čast mi je takođe zadovoljstvo biti ovde večeras i jedva čekam rezultate. A da vas pitamo, da li je ona opravdala vaše poverenje? Ona je apsolutno opravdala poverenje, možda čak i iznad onoga što smo mi očekivali, tako da smo presrećni i prezadovoljni. Dobro, Jelena, što očekuješ sada u finalu? Pa, očekujem samo da ne budem prva od pozadi. Mi je bitno ovo ostalo. Važno je učestvovati i unapred čestitam svim dragim kolegama na učešću. Koliko su ovi festivali značajni za očuvanje te neke prave narodne muzike? Pa kako ne? Mislim, ovakvih događaja generalno i nema i stvarno mislim da je svima nama privilegija učestvovati na ovakvom događaju. I radujem se i ponosna sam na sve nas. Jelena, želim vam mnogo sreće. Vinka, evo me u ekipi, da, evo me u ekipi kod Stefana Petrovića, pardon, Kosmajca. Znači, izveli ste pesmu Slavska sveća, muziku za tu pesmu uradio je Beki Bekić. Koja su očekivanja koje vaš autorski tim ima od vas? Pa oni što su očekivali od mene, to je da ja donesem pesmu kako su
oni zamislili kako sam ja zamislio i nadam se da je to, evo, neka kaže Dragan, doneto kako treba. Pa dobro, ekipu, šta mislite vi o nastupu sobstvenom? Da vam kažem, on je prevazišao naše očekivanje, on je mlad čovjek, zaista mlad, evo samo Lidija mlađa od njega, otpevao je sjajno, došao u finale. Pa znači, zadovoljni ste? Tako da ne. Tako je, samim tim što smo došli do finala, ja sam prezadovoljan, jer ovo je ozbiljna ekipa, ozbiljni svirači, pevači. Znači, ja sam vrlo zadovoljan i nemam šta da kažem. Jesu svi zadovoljni? Dobro, ajde, malo je napeto. Jelena, da vidim gde si sada ti. Ali ovde neke atmosfere, nešto malo, neki aplauz, nešto. Lažu o tebi, drugari. Ivan Kukolj, je li lažu drugari? Šta vi slušate? Koga slušate? Srce ili drugare? Pa šta mislite, je li lažu? Pa ja ne. Lažu, pa dobro, drugovi su neki dobri, neki loši. Neki lažu, a neki su fini. Ali ja gledam da slušam svoje srce, da teram napred, pa kako mi bude. Kako bude. Dosta nastupate u dijaspori? Da, ja sam jedan od onih koji zaista puno radi napolju. Evo, baš u subotu putujem za Stuttgart. I tako, ima. Sada kada bi dijaspora glasala, vi biste sigurno... O, pa to bi rešeno bilo. Ali ne mogu tako... Utakmica bi bila rešena. Pa da, rešeno bi bilo to. Kako vi gledate na ovaj festival? Pa gledajte ovako, doći ovde i predstaviti se sa pesmom, sa ljudima sa kojima sam radio, da vas vide u Srbiji na RTS-u, veliki plus. Tako da, što je rekao Daša i ja, pozivam svoje kolege za narednu godinu, ako imaju neku pesmu, ako imaju da prijave pesmu, da se jave. Šta ćete poručiti onima koji su vas večeras podržali? Pa želim im da budu živi i zdravi i hvala na podršci. Dobro, Vinka. Ajde da vidim, je li ima atmosfere malo? Nešto ste mi se učutali. Nočuje se što pričaju. Branka, kakvi su vaši utisci? Ovo nije samo takmičenje pevača, ovo je takmičenje, dakle, kompozicija. Pa super. Sviđa mi se, kompozitori su dali sve od sebe. Ima puno, puno dobrih pesama. Sad tu je na publici žiriju da odluči koja je najbolja. Ali mislim da će mnogi ostati onako za sva vremena. Ja sam htjela da podržim festival i da tu učestvujem. I drago mi je sa svojim prisustvom, bar sa nekom SMS porukom da doprinesem malo bolnici Niša, odakle gde sam provela u stvari najveći period svog života i gde moji žive. Dobro, lepo, zato što sve ima humanitarni karakter. Sada samo da vidimo Jelena. Gde si mi, ne vidim te. I svi su mi se nešto čutili, čini mi se sada da je već jako napeto. Da kažem, glumac ili pevač? Jedno i drugo sad. Ko ste vi, Branislave? Ko sam ja? Pa evo, u najkraćim crtama ja sam Srbin, Šumadinac, otac tri sina, glumac Narodnog pozorišta u Beogradu, šumarski inženjer i borac za očuvanje prirodnih lepota Srbije. Eto, najkraće. Lepo, bravo, bravo, aplauz. Pesma koju ste večeras izveli nosi naziv Noćas pijem. Ali ja noćas ne pijem. Noćas ne, kad radite ne pijete. Nikad. Ali možda na kraju, kada se sve završi. A u stvari da... Da, da, nazdravite, tako je. Ali da li je da, da, ali kažite mi, molim vas, ova vaša numera koju ste večeras izveli, to je za ljubitelje kafana. To je prvo za mene, za moje prijatelje i za sve ljude kojima se pesma dopadni, koji će sigurno pevati u kafani bar 50 godina od sada. Jel da? Kažite mi, šta biste poručili vašim fanovima? Onima koji su vas večeras podržali. Mojim fanovima koji su me večeras podržali bi se prvo zahvalio i poručio bih im da slušaju Noćas pijem i pesmu Dušmani koja mi je izašla pre nekoliko dana. Eto, čuli ste, bravo, svaka čast. I da dođu u Narodno pozorište u Beogradu da pogledaju najbolje predstave u Srbiji. Vinka, tu sam, vojvođanski prekaljeni as, Đorđe Čavić, da li je u ovom trenutku hladnokrvan ili ne? Svi mi delujete hladnokrvan. Vinka, pa ko može da bude hladnokrvan na ovakvoj sceni, uz ovakva dva sjajna orkestra? Stvarno je privilegija biti ovde
i uživati ovoj lepoj muzici, sve ove večeri, kako se družimo. Tako da ova naša vojvođanska hladnokrvnost ovde ne važi nikako. To sam htela da pitam. Ja bih eto želeo da se zahvalim ako je neko glasao za mene. Hvala puno. Da iskoristim priliku. Da se zahvalim svome tekstopiscu Draganu Čolakoviću, svome aranžeru Vladi Todosijeviću i svome kompozitoru. O, lepo. Teja? Kompozitor, dobro. Onda imamo aplauz odavde od publike. Teja, kakvi su vaši utisci? Ja sam prezadovoljna. Zadovoljni nastupom? Da, naravno. Meni je najbitnije bilo da se ja zabavim, da se publika zabavi i mislim da sam to uspjela. Jeste se vi zabavili? Apsolutno. E, dobro. Sada je već napeto. Drage naše, Dragana i Kristina, da vas čujemo. Dajte da mi vas čujemo. Može jedan veliki aplauz. Pred najvažniji moment večeri. Tako je, najvažniji trenutak večeri. Evo i Jelena i Vinka su malo pomogle našim takmičarima da razbiju tremu i da se pripreme za ono što sledi, a to su glasovi našeg stručnog žirija. Tako je, stručni žir je gledao i ocenio i imamo bodove za sve numere koje smo čuli večeras. Imamo, ali pre nego što pređemo na zvanično saopštavanje glasova, čućemo prve tri nagrade u sledećim kategorijama. To je nagrada za najbolju interpretaciju, za najbolji tekst i za najbolji aranžman. To će nam saopštiti predsednik žirija, gospodin Branimir Đokić, a protokol te dodele će izgledati ovako. Nakon što nam gospodin Đokić saopšti ko je dobitnik u prvoj kategoriji, zvanično ćemo i svečano dodeliti nagradu ovde u studiju, a potom ću vam dati reč da čujemo ko je dobitnik i u narednoj kategoriji. Gospodine Đokiću, molimo vas za početak, recite nam ko je dobio nagradu žirije u kategoriji za najbolju interpretaciju. Slušamo vas. Dobro večer još jedan puta. Pozdravljam sve kolege i vas u našem studiju RTS-a. A pre svega želim da pozdravim sve gledalce naše Srbije lepe koji večeras prate program RTS-a i ovaj divan festival koji je posle dosta godina bio zapostavljen, a RTS je obnovio zajedno sa Savezom estradnih umetnika Srbije. I ja od srca se zahvaljujem i Savezu i RTS-u što su vratili ponovo jedan divan festival srpske narodne muzike. A moram iskoristiti priliku da kažem, ja sam ceo život proveo u RTS-u, u muzičkoj produkciji, borio se za svoju nacionalnu muziku i da je, nažalost, zadnje 30 godina kada je nastupilo u Srbiji vreme teško i kultura nam je pala na niži nivo, RTS je ostao stabilan i ostao poslednji bastion odbrane za prave vrednosti, za čuvanje srpske nacionalne muzike kao muzike, tako uopšte srpske kulture. I hvala ljudima u RTS-u što ovo rade. To je mali uvod za RTS, to sam imao na duši, morao sam da kažem. I gledajte RTS, jer on je jedini još ovde u našoj Srbiji koji je ostao da čuva naše tradicionalne vrednosti i uopštu kulturu. Najlepše vam hvala. Da čujemo ko je dobitnik u ovoj kategoriji za najbolju interpretaciju. Žiri je imao, boga mi, težak zadatak ova tri dana. Dosta je lepih pesama bilo, dosta lepih aranžmana, dosta izvođača koji su dobro pevali. Nije baš lako izabrati i podeliti te nagrade. Ali ja bih rekao da ove nagrade treba da moje kolege gledaju da su svi pobedili. Oni su pobednici jer su učestvovali u nečemu najlepšem. Predstavljanje svoje muzike svom narodu. A neko je morao da podeli te, ne znam, redosled pesama, neka je bolja, neka lošija. A su svi pobednici. I hvala vam kolege što ste se odazvali, što ste svi ovoliko dana izgubili muke, kompozitori, pevači, da ovaj festival uspe. E sad da ja ne duljim dalje. Žiri se odlučio definitivno jednoglasno da za nagradu za najbolju interpretaciju dobije Ivan Milinković. Čestitke. Nagrada za najbolju interpretaciju za Ivana Milinkovića koji je nastupio pod rednim brojem 11 sa pesmom I to je malo. Čestitamo, Ivane.
zvanično i svečano i dodela nagrade. Čestitke još jednom. Predsednik žirija kaže jednoglasno, a mi prelazimo na sledeću kategoriju, a to je nagrada za najbolji tekst. Da li možemo da čujemo ko dobija nagradu za najbolji tekst? Gospodine Đokiću. Evo ovako, bilo je lepih tekstova, ali mi smo se ipak odlučili za jedan tekst koji je vrlo simpatičan i lep i dodelili smo nagradu za najbolji tekst Vladanu Saviću za tekst Noćas pijem, koji je pod brojem rednim 9 izveo Branislav Tomašević. Nagradu za najbolji tekst dobija Vladan Savić za tekst pesme Noćas pijem, koju je pod rednim brojem 9 izveo Branislav Tomašević. I evo vidimo uručenje nagrade u kategoriji najbolji tekst. Vladan je sticajem okolnosti sprečen da bude tu, pošto ima jubilarnu predstavu u pozorištu na Terazijama. To je moj kolega iz pozorišta na Terazijama. Napisao je zaista divan tekst. Hvala mu. Biće veoma radostan kada ga sam budem javio. Čestitamo. Hvala najlepše, bravo. Čestitke. I ostalo je za sada da čujemo ko dobija nagradu u kategoriji za najbolji aranžman. Gospodine Đokiću, slušamo vas pažljivo. Izvolite. Pa, Boga mi, bilo je teško odlučiti se. Bilo je par izvanrednih aranžmana, ali ipak smo se jednoglasno odlučili da to dobije Vlada Todosijević, koji je napisao aranžman za pesmu pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, a koju je izveo Đorđe Čarić. Nagrada za najbolji aranžman Vlada Todosijević, koji je napisao aranžman za pesmu pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, koji nam je večeras izveo Đorđe Čavić. Čestitamo. Čestitamo mi i našim prvim dobitnicima. Veselo je u studiju, već smo počeli sa dodelom nagrada, ali pravi posao nam zapravo tek predstoji. Došlo je vreme da čujemo glasanje za najbolju kompoziciju Sabora Narodne muzike Srbije i podsećamo dobitnici nagrada za treće plasiranu, drugo plasiranu i pobedničku kompoziciju Sabora se određuju spajanjem glasova našeg stručnog žirija i publike. Prvo ćemo saznati kako je glasao naš stručni žiri. Napominjemo da će se prvih 13 bodova svakog člana pojaviti na grafici na ekranu u momentu kada ga prozovemo, a tri poslednja, ona presudna, 14, 15 i 16, najvažnija, će nam oni sami saopštiti. Tako je, pa da ne dužimo. Nećemo više. Verujem da ste nestrpljivi, da čujem koliko ste nestrpljivi. Idemo još jednom do našeg stručnog žirija koji se nalazi u studiju RTS-a u Takovskoj i da vidimo kako je glasala Ivana Selakov. Dobro veče, vidjet ćemo i na tabeli kako ste rasporedili vaše glasove od 1 do 13 i da čujemo kome odlaze 14, 15 i 16 poena. Dobroveče još jednom. Ja moram samo da kažem na početku da čestitam RTS-u na fantastičnoj organizaciji festivala, da čestitam svim autorima, izvođačima na ovako dobrim pesmama, na fenomenalnim interpretacijama i da je nama kao žiriju bilo stvarno pretežak zadatak da rasporedimo ove zadate glasove, to jest poene od 1 do 16, jer su stvarno bile izuzetne pesme, ali takvo je pravilo. Tako da, evo, ja ću pročitati mojih top 3. Kompozicija pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, dobila je 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 8, 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, Eh, da mogu, dobila je od mene 15 poena. Za kompoziciju pod rednim brojem 15... 15 poena od Ivane Selakov. I sad ono, finalno, kompozicija pod rednim brojem 14, Sve smo mogli mi, dobila je od mene 16 poena i čestitam. Za kompoziciju pod rednim brojem 14, maksimalnih 16 poena. A sada ćemo čuti i glasove našeg drugog člana stručnog žirija, gospodina Slobodana Markovića. Dobroveče još jednom. Još jednom dobroveče i od mene. I vidimo kako ste rasporedili bodove od 1 do 13, ali ostalo je, čujemo, najvažnije, 14, 15 i 16. Tako je. Moram da kažem da su ovde u ovoj finalnoj večeri više u pitanju nijanse nego neka drastična razlika između pojedinih pesama. Ali evo kako sam se ja odlučio. Što se tiče redosleda, kompozicija pod rednim brojem 9, zove se Noćas pijem, dobila je 14 poena.
Kompozicija pod rednim brojem 9, Noćas pijem, koju izvodi Branislav Tomašević, 14 poena. Dok je, recimo, kompozicija pod rednim brojem 1, Beže godine, dobila 15 poena. 15 poena za kompoziciju pod rednim brojem 1, Beže godine, u izvedbi Legendi. A najveći broj poena mojih, naravno, je dobila kompozicija pod rednim brojem 8, Kada opet dođem u Beograd. Maksimalan, 16 poena je dobila kompozicija pod rednim brojem 8, Kada opet dođem u Beograd, koju izvodi Đorđe Čavić. Odmah nastavljamo dalje. Treći član stručnog žirija, Dragica Radosavljević. Dobro večer još jednom. Vidjet ćemo i kako ste vi rasporedili vaše glasove od 1 do 13 i da čujemo kome odlazi 14, 15 i 16 vaših poena. Dobroveče i vama, dobroveče svima u studiju, svim učesnicima iz prethodne dve večeri pa i ove. Zahvaljujemo se svi ovako ukupno organizaciji RTS-a. Morali smo da glasamo, bilo je tu malo nekih komešanja naših zajedničkih, ali evo, ja, što kaže Ivana, top tri mojih su ovako. Kompozicija pod rednim brojem 7, Lažu o tebi drugari, dobila je 14 poena. Za kompoziciju pod rednim brojem 7, koju je izveo Ivan Kukolj Kuki, 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 11, i to je malo, dobila je 15 poena. Za kompoziciju koju smo večera slušali pod rednim brojem 11, 15 poena. I kompozicija pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, dobila je 16 poena. I za kompoziciju koju nam je večeras izveo Đorđe Čavić, pod rednim brojem 8, maksimalnih 16 poena. A sada ćemo čuti kako je glasao naš sledeći član stručnog žirija, gospodin Dušan Bačić. Dobroveče još jednom. Dobroveče svima. I evo vidimo bodove od 1 do 13. A kome ide onaj maksimalni broj, 14, 15 i 16? Evo, pre svega, hteo bih svima da čestitam svim učesnicima na sjajnim pesmama. Meni lično i svim kolegama u žiriju je bilo strašno teško da se odlučimo i mislim da ne postoji pesma večeras koja je zaslužila manje od 10 poena sigurno. Tako da čestitam svima, zaista ste bili sjajni i žao mi ako smo se o nekog ogrešili. Zaista su odlične pesme. Evo mojih tri. Kompozicija pod rednim brojem 15, Eh da mogu, dobila je 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15, Eh da mogu, izvođenju Aleksandre Ristanović, 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14, Sve smo mogli mi, dobila je 15 poena. 15 poena za kompoziciju koju smo čuli pod rednim brojem 14, Sve smo mogli mi, koju je pevala Lepa Đorđević. Kompozicija pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, dobila je 16 poena. I najviše 16 poena za kompoziciju koju smo čuli pod rednim brojem 8, Kad opet dođem u Beograd, koju je izveo Đorđe Čavić. I ostalo je još da čujemo kako je glasao predsednik žirija. Još jednom ćemo čuti i videti gospodina Branimira Đokića. Vidjet ćemo i kako ste vi rasporedili poene od 1 do 13 i da čujemo kome odlazi vaših 14, 15 i 16 poena. Pa evo, ja se pridružujem mojim kolegama koji su već rekli da je bilo vrlo teško izabrati pesme, tri prve. Nijedna nije pesma ispod sedmice, osmice. Svi su zaslužili da budu u gornjoj delu tabele, ali propozicije su takve kakve su i mi smo se odlučili, to jest ja, da pesma, kompozicija pod rednim brojem 7, Lažu te o tebi drugi, koju izvodi Ivan Kukolj Kuki, dobila je 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 7, Lažu o tebi drugari, dobija 14 poena. Kompozicija pod rednim brojem 14, Sve smo mogli mi, peva Lepa Đorđević, dobila je 15 poena. Za kompoziciju pod rednim brojem 14, Sve smo mogli mi, 15 poena od predsednika stručnog žirija.
i kompozicija pod rednim brojem 8, kad opet dođem u Beograd, koju peva Đorđe Čavić, dobila je 16 poena. Za kompoziciju pod rednim brojem 8, kad opet dođem u Beograd, maksimalnih 16 poena od predsednika žirija. Mi smo sada čuli kako je glasao stručni žiri. Pogledat ćemo i kako izgleda tabela nakon glasanja stručnog žirija. Pristupit ćemo i pretvaranju svih njihovih glasova u poene od 1 do 16. Vidjet ćemo za koji trenutak kako ta tabela izgleda i ko se nalazi na prvom, drugom i trećem mestu nakon glasova stručnog žirija. Podsećamo da nam je ostalo još pola posla, odnosno da čujemo i vidimo rezultate SMS glasanja koji su ovde kod nas, već sada u ovom trenutku, pa da vidimo koliko će se ta tabela promeniti. Da vidimo kada pretvorimo sve ove poene u one od 1 do 16 kako tabela izgleda. Na prvoj poziciji Đorđe Čavić, kad opet dođem u Beograd, sa 16 poena. Na drugoj poziciji Lepa Đorđević, sve smo mogli mi, 15 poena. I za sada na trećoj poziciji Ivan Kukolj Kuki, lažu o tebi drugari, sa 14 poena. Ali ovo je samo pola posla, jer sad prelazimo na glasove koji će odlučiti koje kompozicije će osvojiti preostale nagrade. To su, draga poštovana publiko, vaši SMS glasovi. Tako je, imaćemo i dodelu nagrada za treće, drugo i prvo mesto u izboru i stručnog žirija i publike. Kompozicija pod rednim brojem 6 je kompozicija koja je dobila jedan poen od SMS glasova, odnosno u skladu sa pristiglim brojem SMS poruka, kada se one pretvore u poene, to je jedan poen. Idemo dalje. Kompozicija pod rednim brojem 8, kad opet dođem u Beograd, dobila je 2 poena. Pratimo kako se menja situacija na tabeli i nastavljamo dalje. 3 poena od publike dobija kompozicija pod rednim brojem 5, Ranko Šemić Jesen. Četiri poena od publike dobila je kompozicija koju smo večeras čuli pod rednim brojem 4, Ja život volim, Branka Sovrlić. Pratimo mi tabelu, ali nastavljamo i dalje. 5 poena od publike za kompoziciju koju smo večeras slušali pod rednim brojem 14, Lepa Đorđević, sve smo mogli mi. Šest poena od publike dobila je kompozicija koju smo čuli večeras pod rednim brojem 16. Nije curi poput mene suđeno, Teja Bilanović. 7 poena od vas, dragi gledalci. Večeras je dobila kompozicija koju smo slušali upravo pod rednim brojem 7. Ivan Kukolj Kuki, lažu o tebi drugari. A 8 poena od vas, poštovana publiko, dobila je kompozicija koju smo čuli večeras pod rednim brojem 13. Nataša Stajić, Malo je dan 2. Kompozicija koja dobija 9 poena je kompozicija koju smo večera slušali pod rednim brojem 3. Lidija Janković i njene uspomene. Deset poena od vas, draga publiko, večeras je dobila kompozicija koju smo čuli pod rednim brojem 1. Legende, Beže godine. Legende su u ovom trenutku na prvom mestu, ali ostalo je još glasova. Vidimo da je situacija na tabeli takva da zaista mnogo toga može da se promeni. Dodeljujemo sada 11 poena. Toliko poena osvaja kompozicija koju smo večera slušali pod rednim brojem 12. Vanja Lakatoš i Tvoju ljubav biram.
Još uvek je sve neizvesno, a 12 poena publika je dala kompoziciji koju smo čuli pod rednim brojem 9. Branislav Tomašević, Noćas pijem. Za kompoziciju koju smo slušali pod rednim brojem 11 odlazi 13 poena. Ivan Milinković, i to je malo. Sada nam je Ivan Milinković na prvoj poziciji. Ostalo je još da raspodelimo poene za tri kompozicije. 14 poena odlazi kompoziciji koju smo večeras čuli pod rednim brojem 2. Slavska sveća, Stefan Petrović Kosmajac. I mogli bismo mi da računamo, da saopštavamo, ali idemo do kraja kako protokol nalaže. 15 poena za kompoziciju pod rednim brojem 15. Aleksandra Ristanović, Ek da mogu. I maksimalan broj poena od publike. Morat ćemo da završimo ovo jer maksimalan broj 16 poena ide za kompoziciju koju smo čuli pod brojem 10. Mačak Miša Bend, Odavde do Trsta. Ali vidimo i kako nam izgleda konačna tabela nakon što smo dobili i rezultate SMS glasanja. Na prvoj poziciji se nalazi Aleksandar Ristanović sa pesmom Eh da mogu. Čestitamo Aleksandra. Na drugoj poziciji Ivan Milinković s pesmom I to je malo. I na trećoj poziciji Stefan Petrović Kosmajac sa pesmom Slavska sveća. Čestitamo dobitnicima i treće i druge, naravno prve, odnosno pobedničke pozicije. Uskoro ćemo pristupiti i zvaničnoj dodeli, ali pre toga da vidimo još jednom ko je zapravo pobednik po odluci, odnosno po ukusu publike. To je kompozicija koju smo večeras slušali pod rednim brojem 10. Mačak Miša Bend, Odavde do Trsta. Oni su dobili maksimalnih 16 poena. Vidjet ćemo i kako izgleda tabela. Zamolit ćemo i koleginice Jelenu i Vinku da nam se pridruže. Da nam se pridružite, da. I zamolit ćemo i sve članove benda da izađu na scenu kako bi im zvanično i predali ovu nagradu. Nije lako osvojiti naklonost publike i zato čestitke. Bravo. Izvolite. Hvala puno. Da čujemo i vaše utiske, makar ukratko, dok čekamo ostale članove benda da nam se pridruže. Utisci su fantastični. Teo bih samo da kažem, kada smo bili u polufinalu, nismo imali ambicije nikakve druge, dovoljno nam je bilo. Bili smo skromni. Kad smo ušli u finale, onda smo odjednom postali neskromni. Hteli smo neku malu nagradicu. I bili smo strašno razočarani kad smo videli glasanje stručnog žirija. Naravno, oni su to ocenjivali po svom nahođenju. Po čistoj savesti. Ali kad smo čuli sad rezultate nagrade publike, ja sam stvarno oduševljen. Tako i treba da bude. Bravo. Slušajte se pesma. Čestita, možete se polako vratiti na svoju poziciju. Hvala. Izvolite. A treće mesto... Nastavit ćemo sa dodelom, da. Nastavit ćemo sa dodelom. Dakle, treće mesto je osvojila kompozicija Slavska sveća i mi sada pozivamo Stefana Petrovića Kosmajca da nam se pridruži ovde. Stefane. I ceo njegov autorski tim pozivamo. Izvolite, molim vas. Treću nagradu dodeljuje Dejan Manojlović, direktor Sokoja. Izvolite, na centar bine. Muziku je radio Beki Bekić, a tekst Dragan Radonjić. Izvolite. Aranžman Vladan Stojković, Srbijanac. Možemo li da čujemo utiske? Ja ne znam gde se nalazim, samo da vam kažem to i oduševljen sam. Ovo je za mene nešto veliko, mnogo veliko, tako da nemam šta da kažem. Ja sam totalno bez teksta. Kako ne bi bilo, svaka čast, još jednom i sve čestitke. Hvala. Hvala vam mnogo. Bravo, čestitamo. Izvolite. A drugu nagradu osvojio je Ivan Milinković za pesmu I to je malo. Izvolite.
Ivana, nagradu ću uručiti. Drugo, gospodin Živo Dajdečić, predsednik Upravnog odbora organizacije za zaštitu prava interpretatora. Možete ovde da dođete kako bismo vam uručili nagradu. Gospodin Dajdečić dodeljuje drugu nagradu. Ivanu Milinkoviću, izvolite. Da čujemo. Hvala najlepše. Hvala. Ivane. Hvala. Pa znate šta, ja sam neko ko je navikao puno da radi, da se trudi da radi kvalitetno sa najkvalitetnijim timovima. Onaj koga moram da apostrofiram u mom prošlom vremenu je Zoran Dašić Daša i ekipa, moji drugari, kome, naravno, o kojima sve najbolje mislim, ali kada je u pitanju neka ova moja, neki moj novi put, tu je Mbappe i Messi koji se zamesi. Tako da je Slavkoni neko koji je zaista u novom vremenu sjajan i mislim da smo ovako dobra ekipa koja je obećala. Pa dve nagrade, mislim da ste savršena ekipa. Čestitke još jednom. Uživajte. Hvala najlepše. Čestitke, čestitamo. Ostaje da pozovemo pobednicu na scenu sa njenim autorskim timom, a prvu nagradu dodeljuje Dragiša Golubović, predsednik Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije. Izvolite, izvolite, scena je vaša. Gde nam je pobednica? Izvolite. Aleksandra Ristanović. Izvolite. Izvolite. Nemojte da se stidite. I vi i vaš tim. Čekamo vas strpljivo, Aleksandra. Bravo, bravo, bravo. Izvolite. Aleksandra, kažite nam to da niste verovali. Ja zaista nisam verovala. Oni svi kažu to je to. Ja kažem, nije to to dok ne budem čula ja, moj muž. A ništa ne čujem. Čini mi se od treme ili ne znam čega. Ljudi, hvala vam do neba svima. Ne znam, ja ne znam više da pričam, ja samo znam da pevam. Čestitamo vam od srca. A prepustit ću posle mikrofon, naravno, mom timu, Dragano Šejnović Šaj, koji je komponovao prelepu pesmu, Ek da mogu, Marini Atanacković, evo oni neka nešto kažu, ja sam izgubljena. Mikrofon za pevanje. Hvala vam, ljudi, svima od srca. Hvala vam. Hoću da iskoristim priliku da vam se zahvalim svima koji ste glasali, davali mi podršku kako pre dve godine kada je pobedio Zavet u Amanet Neša Manojlović i još jedna fantastična pesma, dva puta da pobedim zaredom. Ovo za mene je bukvalno san, ne verujem. Hvala vam svima od srca. Pa dobro, sva radite. Hvala svima. Izvolite. Gospodine, uručenje nagrade, dobro. Imam prijatnu dužnost večeras i čast da vam u ime Saveza samostalnih sindikata Srbije i predsednika gospodina Ljubisava Ljube Orbovića uručim prvu nagradu za Hvala od srca, jako mi je drago. Hvala vam od srca. Bravo, bravo. Jo, hvala ljudi. I u samoj odjavi ovogodišnjeg finala Sabora narodne muzike još jednom slušamo pobedničku kompoziciju Aleksandra. Scena je vaša. Možete, možete. Izvolite. Čestitamo. Laku noć. Laku noć. Izvolite. Dane i vremena iz mladosti rane.